Kada kažemo dobar domaćin, mislimo na onog koji je imanje stekao. Bolji od njega je onaj koji ume i da ga uveća, a pravi domaćin obezbedit će sebi dostojne naslednike. Institut za ratarstvo i povrtarstvo upravo to i radi. Decenijama unazad ova svetski priznata institucija prepoznala je znanje kao najveće imanje i potrebu da se ono kontinuirano unapređuje. Zato se velika pažnja poklanja mladom stručnom kadru. Naša je politika, inače u institutu uvek bila da se prima nauči mlad naučni kadar, da najbolji studenti Novosadskog i Beogradskog poljoprivrednog fakulteta i prirodno-matematičkog fakulteta, da pokušamo da ih dovedemo ovde kod nas. I zato i sada, kada pogledate, veliki broj mladih naučnih radnika, ne samo na ovom odeljenju, na svim odeljenjima je prisutan. Posebno bih istakla da smo zadnjih nekoliko godina, s obzirom da smo suočeni sa odlivom mladih ljudi, odnosno mladih mozgova, i to onih najpametnijih, i možda poslednjih 5 godina smo intenzivirali tu oblast, da kažem, bavljenja opšte mladim ljudima. Tako da institut je i u prethodnom periodu, tokom svoje istorije, saglasno potrebama za određenim istraživačkim profilima, osluškivao i, da kažemo, svoje zahteva, a i osmatrao je najtalentovanije đake, počev još od srednje škole preko fakulteta. Priliku da budu deo naučne porodice instituta dobit će samo odabrani. To nisu tek studenti sa najboljim ocenama, to su mladi ljudi, puni samopouzdanja, zasnovanom na umeću da to znanje primene. Spremni da se upuste u koštac istraživanja. Grad Novi Sad godišnje raspisuje veliki broj konkursa koje treba svakako iskoristiti. Jer ja sam iskoristila jedan i dobila sam veliku priliku da radim u ovako velikoj firmi i dobila sam priliku da upišem doktorske studije, što je i bila moja velika želja nakon završenih master akademskih studija. Završila sam zapravo gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj. Mislim da je to lepo spomenuti zato što ta gimnazija daje već generacijama, na neki način naš direktor voli da kaže, novosadsku elitu. I to je, možda zvuči prepotentno, ali mislim da je i dalje tako i da je istina. Osnovne studije sam završila na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, a master na Hebrew University of Jerusalem u Izraelu. Projektom Prva šansa mladi i talentovani studenti dobili su jedinstvenu priliku da uče od onih čija su dostignuća dostojna svetskih konferencija, a rezultati idu u korak pa čak i ispred renomiranih institucija. Nije lako stati pred takva imena, pa makar i sa svim desetkama u indeksu. Moram priznati da sam se bojala kako će se oni ophoditi prema meni kao mladom istraživaču i veoma sam zadovoljna zato što svi oni, bez obzira i na njihove godine i na moje neiskustvo, pružaju mi veliku podršku i apsolutno svo svoje znanje pokušavaju da prenesu na mene. Naravno, i na meni je da ja pitam i da se što više interesujem. Razloga za bojazan nema. Nema ni rivalstva. Decenije svog postojanja institut je utemeljio na naučnom radu. Znanje raste, nadograđuje se i prenosi. Na institutu imam mogućnost da se bavim naukom i da puno naučim od drugih starijih istraživača i naučnih saradnika. A takođe se na institutu bavimo i strukom, tako da u ovoj instituciji je zapravo omogućeno mladim istraživačima da kroz svoj naučni razvoj rešavaju neke konkretne probleme i pitanja koja su vezana za samu praksu. Imam tu sreću da sam u jednom zaista odličnom kolektivu i da sam mogla sama da zamišljam i sama stvaram kolektiv, ne bi ga mogla bolje napraviti. Svaki od pojedinaca u kolektivu nesebično deli svoje znanje i sad znam da to zvuči kao nešto što bi trebalo da se podrazumeva, međutim ne podrazumeva se, posebno u svetu oplemenjivača koji redovno ljubomorno čuvaju znanje, jer to je nešto što ih hrani. Mislim da to samo pokazuje da ljudi koji ovde rade imaju samopouzdanje
u svojoj stručnosti svoje znanje. Tako da jako cenim to što svaki dan uložu mnogo energije u to da me nauče. Ono što je dobro ne treba menjati. Tako se po uzoru na svoje prethodnike mentori odnose prema mladim kolegama. Ja sam učio o seminarstvu Lucerke od kolege Slobodana Katića koji je pre nekoliko godina otišao u penziju. Mislim da sam zadržao deo njegove škole mišljenja, da tako kažem, i ono što je po meni najbolje kod njega. Taj kontinuitet je vrlo značajan, tako da naša efikasnost je tim veća što je učitelj bolji. Naravno, od učenika se očekuje, i to nije fraza, da prevaziđe učitelja i ja sam jako ponosan što moji učenici već mnoge stvari bolje rade od mene. Uprkos dobrim okolnostima, nameće se pitanje. Zašto ovako uspešni studenti nisu odlučili da svoju budućnost grade u nekim većim, možda boljim stranim institutima? Oni nemaju tu dilemu. Uopšte i poljoprivreda i navodnjavanje sve ima veze sa mojim odrastanjem. Ja sam sa sela, tako da je nekako bio logičan sled događaja da se bavim poljoprivredom. Od uvek, tokom celog školovanja, bio mi je san da uđem u institut. Jedino ono što je bilo do mene što ja mogu da učinim je da učim vredno i da svojim prosekom pokušam da obezbedim kartu da uđem u institut. To sam uspela, dobila sam priliku. Trenutno radim na mestu istraživač pripravnik i jako sam zadovoljna trenutno svojom pozicijom. Ja sam završila osnovne i master studije hemije na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Nakon toga mi se dopala ideja da nastavim svoje studije u inostranstvu i da tamo se bavim istraživanjima, ali pošto sam odmah nakon mastera počela da radim na Institutu za ratarstvo, shvatila sam da ovdje imam sve što mi je potrebno da radim u jednoj modernoj i dobro opremljenoj laboratoriji i da mogu da postignem iste rezultate i da se bavim naukom jednako kao i inostranstvu. Mislim da je jako važno ostati u toku sa nekim svetskim istraživanjima i da je za tako nešto potrebno provoditi jedan, odnosno periode svake godine na polju. Želja mi je da ostanem u Srbiji i nadam se da će to biti moguće, da ću moći da napredujem i rastem i u Srbiji. Dileme nema. Svi oni koji su projektom Prva šansa dobili priliku da budu deo Novosadskog instituta, kadri su da se toga posla i late. Za mlade doktorante, istrajne i odlučne, nema bojazni da će svoje ciljeve i ostvariti. Gde sam dobila priliku da u stvari na odeljenju za strna žita primenim svoje znanje i naučim neke nove metode i tehnike koje ću kasnije koristiti, tako da bih preporučila mladim studentima da ne gube nadu, da grad Novi Sad jeste stvarno zainteresovan za mlade naučnike, samo treba vremena da to sve dođe na svoje. Predamnom je dug put učenja, to je neminovno, ali ono što očekujem od sebe i od svoje upornosti jeste da za par godina, nekih 10-15, budem i ja jednom stručnjak, da će Bog na strnim žitima, a da ću svojim radom i trudom zaslužiti i opravdati mesto koje su mi dali i da ću jednog dana biti naučnik u pravom smislu te reči i vratiti institutu za ovu priliku koju mi je dao. Institut za ratarstvo i povrtarstvo je dovoljno velika institucija da ima snage da kada prepozna vrednost neke investicije, verujem da je investicija u mlade ljude zaista po definiciji investicije da se vraća, da to sprovede u dela. Pa se nadam da će i u budućnosti ulagati i u mlade ljude i u neke nove tehnike i tehnologije koje su potrebne da bi se pokrenula poljoprivreda i u Srbiji i nastavili da pokreću. I ko kaže da pamet i lepota ne mogu zajedno? Sudeći po Nadeždi, Ivani, Verici i Milici i tekako mogu. Jedno je sigurno, one će svoju prvu šansu iskoristiti. A institut zaista ne mora da brine za svoju budućnost.